I posimo ljudi, ovdje je Gaming Guy i danas ću vam pokazati jedan YouTube kanal na koji treba se sabovati. Iskreno, lik je mnogo dobar. Sad ću samo da mu nađem ime, ja sam zaboravio, valjda se, da, Dodo Mint, ja sam zaboravio kako se zove. Znači, ono, ima malo videa, ali evo koliko ima, znači ima 362 saba, a ima samo 4 klipa. Znači, preporučujem da ga sabate, znači, mnogo je dobar lik. Znači, ono, zaslužuje svu podršku. Ja bih volio svi da ga sabate, pošto ono, vidi se da je, evo, ima Modern Combat 5. Prvi video, izbor intra, znači, pokazat ću vam taj kanal, znači, stavit ću ovu sliku kao, ako čujete sad intro, ja sam ga sad pustio da vidim samo. Jako je dobar intro, ali ko će da ga gleda 48. Iskreno dobri su mi intro i sve. Tako da ima i dosta komentara, tako da ja sam se sabao na njegov kanal, pa sabajte se i vi. I volio bi više da nas pratite malo na ovom kanalu Gaming Guy, pošto vidim da malo imamo subscribera, nešto, mislim ono, malo aktivnih, ono. Da, i puno pozdrava za Toške TV. Pozdrav.